Ćao svima, ja sam Nikola, ovo je još jedan klip za poznavanje, tu je Elsin brat Mihajlo, drugi. Evo ga Jasin. Mi smo balkanski poznati jutileri, ovo je još jedan klip za poznavanje, a nezorano ili kasnije počet ćemo da snimamo neke igrice. Ja imam Xbox, tako da za vreme zimskog raspusta idem u Švajcarsku, gdje ću da kupim Minecraft za Xbox i tako da igrice, a do tada sam imam laptop i na njemu ću da igram ove Facebook igrice i igrice na netu, jer mi Minecraft nešto ne radi, tako da moj drug Ate i njegov brat imaju Minecraft, oni mogu da snimaju Minecraft, meni da mi pošalju, ja postajem na YouTube i tako, ja sam u svakom slučaju prijavljen za Jaseštajna i Muđu, jer obožavam tako sebi, ali nisam mogao da ga pronađem, ne znam šta još da kažem, imam ja drugare koji sada nisu u mogućnosti da dođu, ali tu je Aleksandar i njegov brat sam... Gasti, ja sam Nikola Bogdanović, sada ću vam pokazati, ništa vam neću pokazati, samo ćemo se da se upoznamo. Ja sam Nikola Bogdanović, a vi, dragi gledalci koji me gledate, sigurno se radujete mojim klipovima, koji će početi za jedno 15 dana ili manje, više nekako. Ja ću možda, nadam se, sad od početak snimanja moj cilj je da sakupim 100.000 subscribera i da postanem Dragan Serija, koji je moj omiljeni. Nadam se da ćete uživati u mojim klipovima, kao što sam malo pomenula na početku i... Dobro, ako ne, ćao. Hvala, gdje si ga? Ja sam Nikola, dobrodošli u još jedan klip upoznavanja. Danas moj drug nije tu, zbog zdravstvenih problema. Evo jedna igrica. Ja sam rekao za mjesec dana ću snimiti igricu i evo, to sam ostvario. Idemo na igricu. Ja sam rekao da ću snimati igricu, Facebook igricu tačnije, i evo to sam bio ostvario. Nadam se da ste veoma srećni zbog ove igrice, što vas nisam prevario. Igrica se zove Monster Legends. Monster Legends, tačnije legendarna... U prevodu znači legendarna čudovišta. Lepa jedna igrica, ima razne dobre, i grafika je dobra, evo uključuje se. Nadam se da ćete uživati u ovom klipu. Mada ja sam bio početnik, ali sad sam prerastao u dobrog igrača, profesionalnog igrača. Imam jake monstere i to je to, ali sada ćete da gledate. Mislim, sada ćete da vidite moj klip. Mislim, moju
nadam da vi vidite i da ne zamerate. Evo Paraduz za sad je onda najjači, pošto je 16. level, imam ja dosta, pa bi onda Nosorog, Blitz Nosorog, evo sada ću da vidim da li mogu da se borim. Ako mogu, to je velika sreća. Majka će ga pipka. Evo to imamo. Imamo 2 puta da se borimo. Zaradit ćemo dosta i hrane i novca. Evo možete uočiti, sa kim se ja borim. Trenutak samo nešto mi bačka su mesta, isto kao da tebe, ali meni je ogromna vašim mnogo je luda. Meni je sva, ali stane držim u kući, ovdje to radi. Držam psa u kući. Dobro. Luda. Evo idem. Izvinite što ste čekali. Imao sam neke poslove, idemo sad. Da se borim. Koji je ovo živo? Ljudi, to je bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!